Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grbovoja. Dobrodošli u polje večnog života, večne mladosti i večnog stvaralaštva. Dakle, mi smo došli na zemlju da naučimo da stvaramo kako sve u nama, tako i oko nas. Prema tome da znamo da regenerišemo i stvorimo svaku svoju novu ćeliju, da izgradimo na novom nivou, na tom nivou, da ona više nikada ne oboljeva. Naša današnja tema je regeneracija srca i drugih organa plus zaštita od negativnih događaja. Zašto ljudima uglavnom strada srce? Pa od negativnih događaja, od silnih stresova, zbog toga što možda neko i masu stvari kupi u sebi, nagomilava se stres, stres, stres i eto problema sa srcem. Dakle, imamo sad jednu obuku ključ zdravlja, tu radimo baš samo isceljivanje, regeneraciju, dobit ćete masu tehnologija, duboke uvide. Koji su to duboki uvidi? To su duboki zakoni svemira koje je Grbovoj dao kroz 500 svojih dela. Vi ćete moći postavljati pitanja, dobijati odgovore odmah na tom seminaru u nedelju koji ide. I imamo još jedan seminar sad u petak. Cena je 130 eura, prijavite se na obuku na +381 607 252 929. Dakle, šta vi dobijate ovde, to je važno da znate, dobijate znanja kako možete sebi brzo da pomognete. Znači, nije to jedan ili dva seminara, ovo je 8 seminara i sinoć smo imali jedan seminar uživo, autorski seminar od doktora Grabovoja, u petak takođe je autorski seminar, a u nedelju će biti upravo taj sažetak. Dakle, da vi dobijete na jednom mestu sve najjednostavnije i da možete to da primenite. Naravno, u nedelju ćete moći da me pitate sve ono što vas interesuje povodom nekih vaših ličnih problema ili možda nekog člana porodice. Dakle, ako želite da slušate ova dva seminara uživo, imate u petak u 18 i u nedelju u 10. Ovo je u nedelju u 10. Mislim da je najvažnije, tu imamo direktnu interakciju i non stop ćemo odgovarati na pitanja oni koji slušaju seminar, koji žele nešto više da spoznaju. Posle toga dobijate linkove seminara, znači snimaka i slušate iste kada vi to želite. Možete se prijaviti na obuku na +381 607 252 929, pišite na uspeh100%@gmail.com. Sada radimo citate iz autorskog seminara broj 130. To je učenje o Bogu, stvaranje tela dušom. Za oni koji su prvi put sa nama na ovom YouTube kanalu, eto, želim im dobrodošlicu i da krenu i oni da upravljaju i da dobijaju lepe rezultate. Svi smo mi stvaralci i svi treba da naučimo i druge koji možda još spavaju da i oni budu stvaralci. Znači, radimo za makro spasenje svih, za skladan razvoj svih i naravno i svoje individualne ciljeve i da svako ostvari da ima večno zdravo telo. Jedan od načina, odnosno niz tehnologija je dat i u ovom seminaru stvaranje tela dušom, pa samo ukratko da se podsjetimo da duša koja se nalazi u sredini vaše grudi, u predelu srca, duša se istovremeno nalazi i u telu i van tela, to piše u delima Grabovoja. Duša predaje informacije duhu, a duh prenosi svesti. A logika i svesti materializuje ta božanska znanja i kada vi radite sa božanskim znanjima, vi uvijek imate materializaciju 100%. U našoj duši se nalaze bele sferice, to su svi događaji. Znači, pola je zadatak, pola rešenje. Znači, ne može da se desi da vi ne znate kako da rešite neki zadatak, jer to dolazi u kompletu. Zadatak i rešenje je jedna celina. Znači, u duši se nalaze, vidite, te male sferice, to su zadaci sa rešenjima ili pitanja sa odgovorima ili problemi sa rešenjima. Dakle, u duši se nalaze sva znanja Tvorca, svi događaji i svi zadaci, odnosno problemi sa rešenjima, sva pitanja sa odgovorima. Grabovoj kaže, tema mog današnjeg seminara je moje učenje o Bogu, stvaranje tela dušom. U ovoj temi posmatramo upravljanje kada čovekova duša gradi fizičko telo, i pri tom za čoveka spoljašnji uslovi mogu da budu različiti. Naprimjer, kada postoji moćni informacioni presing u spoljašnjoj stvarnosti. Mi smo to imali za vreme pandemije, znači taj informacioni presing koji smo trpeli, to je
jako uticalo na zdravlje i psihičko i fizičko čitavog stanovništva zemlje. Znači, upamtimo da duša gradi telo. Telo fizički može biti zdravo, ali da u realnim događajima života ne bi postojao veliki pritisak događaja negativnog plana, može se upotrebiti ova tehnologija izgradnje tela. Dakle, ovde ima više tehnologija u seminaru, ja dajem sada jednu i nju ćemo da razmotrimo. Znači, onaj ko ima problem sa srcem, sa nekim drugim organom, radi isceljivanje. Onaj ko je zdrav, treba da radi zaštitu od događaja negativnog plana. Nikome ne trebaju ni negativni planovi, ani nepotrebni događaji, nego bi trebalo svi da imamo pozitivnu stazu, putanju razvoja i da se svaki dan radujemo. Dakle, vidite, pogledajte ako je ovo čovek, njegovo uručno polje, pritisci stižu sa svih strana. Čovek trpi moćni informacioni presing od događaja negativnog plana. Ajde što moramo da trpimo pritisak sila gravitacije i još mnogo, mnogo toga, a sad imamo dodatno unete pritiske, znači negative koje se širi medijima, koje se širi od onih koji prihvataju vesti sa medija, te lažne, pa vrše dodatni presing i u porodici, i prijatelji, i možda na poslu, i to nije lako da se izdrži. Jer vi do jednog momenta možete da izdržite taj informacioni presing, pritisak, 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 a onda kažete dosta, ovo više neću da trpim. E sad, kako ćete vi ovo da uradite, da to bude bezbolno, da bude lako, da se ne zamerate recimo ni sa kim, a da imate efekat i da vaše telo zaista bude zaštićeno od događaja negativnog plana, znači to je sad sledeća tehnologija. Jer vidite, vi kada imate bilo koji stres, pa imate recimo strah ili bojazan, neki put čovek je bojazan, živi u bojazni, to znači da očekuje opasnost. Odmah se bukvalno kao pojede aura. I eto, događaja negativnog plana, samo ulazi i onda direktno na telo idu i čovek oboljeva. Znači, i to je u pitanju sa svim bolestima. Grabovoj kaže da su bolesti uglavnom informacija koja dolazi s polja. Evo kako dolazi. Tako kako je došla, tako treba i da izađe, jer bolest je informacija, zdravlje je informacija, mi se opredeljujemo za zdravlje, znači učimo se kako da negujemo informaciju zdravlja, a informaciju bolesti da ne primamo u svoje telo. Dalje Grabovoj kaže, pod telom se ovde podrazumeva najpre fizičko telo, ali dušom se isto tako može stvarati bilo koje telo koje je spoljašnje u odnosu prema čoveku. Može se stvarati spoljašnji prostor, vazduh i tako dalje. Znači, dušom ne možete sada da budete u situaciji da smatrate da samo gradite svoje fizičko telo. Ne. Gradi se i fizičko telo i životinja, i biljaka, i insekata, ptica, riba. Gradi se čak i jedinstveno telo vode. Voda je jedinstven organizam, vazduh takođe, spoljašnji prostor. Znači, sve to dušom možemo da izgradimo. Kada se govori o stvaranju čovekovog tela, ovde se moraju posmatrati svuda prisutne povezujuće veze koje postoje u vidu trenutnih prisutnih optičkih projavljenja. Znači, recimo, naše ćelije u našem organizmu stalno razmenjuju informacije. Jedna sa drugom i u stvari u svetlosti koje se šalju od jedne ćelije ka drugoj su informacije. Ali ne moraju u svetlosti da budu, znate, uvek da budu svetle informacije. Ako je ćelija obolela od kancera, ako je primila taj program, onda ona ima tu tamnu svetlost, a mi sa tim ne radimo. Mislim, to ne negujemo, to jednostavno iz tela izbacujemo van. Mi negujemo, znači, svetlo stvaranja, da je svaka ćelija visoko razumna da radi za naše jedinstveno telo. Znači, sve ćelije u našem telu su povezane. Tako i sve ćelije u fizičkom telu jedinoga Boga su povezane, a mi smo ćelije u telu Boga. Znači, sve planete, zvezde, galaksije, metagalaksije, sve što postoji, se nalazi u telu Boga i van tela Boga nema ništa. Tako da Bog nema spoljašnju sredinu kao što imamo mi, on samo ima svoje unutrašnje telo kojim upravlja. I tu sposobnost koju ima on, to je dao i nama. Da mi naučimo da upravljamo svojim telom i da stvaramo svoje ćelije i da budemo svesni tog jedinstva, da živimo u njegovom jedinstvenom telu i da smo svi međusobno povezani.
i svi se mi nalazimo u stvari u jednom interaktivnom polju bezbrojnih informacija. Pa ako se vi nalazite u polju, jer to je vaša slobodna volja, recimo da slušate negativne informacije, onda vaše telo može da trpi ogroman pritisak i da oboli. A vi možete da kažete, pa eto, do juče sam bio zdrav, ne znam šta mi je danas, a u stvari to šta mi je danas, to je nakupljeno polje negative u ćelijama, u organima i onda čovek odjednom oboli. A u stvari nije odjednom, jer se koncentracija primanja negativnih vesti i događaja dešavala već jako dugo. Dalje kaže Grabovoj, na primjer, stvaranje nekog organa u čoveku može na osnovu sistema sveopštih spoljašnjih veza da stvara istovremeno neki element spoljašnjeg sveta. Na primjer, deo te svetlosti može da se opazi kao svetlost udaljene zvezde i to od strane konkretnog čoveka. Veze su veoma suptilne, ponekad su uslovne, jer ono što se stvara unutar čoveka često ima suptilno unutrašnje projavljenje. Suptilni svet često označava strukturu koja stvara čovekovo unutrašnje tkivo u realnom vremenu. Šta je za nas suptilni svet? Recimo, to je naša duša koja stvara telo. Suptilni svet je, recimo, i naša planeta i naša zvezda Sunce. To je suptilni tanani svet koji mi možemo da osetimo, da razgovaramo sa njima onda kada razvijemo te sposobnosti, a to može svako. Nije to danas samo privilegija nekih, to bukvalno može svako, to je nama od Boga dato. I hajdete sada da mi zajedno uradimo, znači radimo preko sistema sveopštih veza, znači budite stalno u svesti da ste ćelija u telu Boga, da ste povezani sa svim drugim ćelijama u njegovom telu i kad vi dajete impuls iz duše za spas svih, onda se vama u optici vraća odraz, odražajni signal. Što ste poslali drugima, to se vraća vama. I sada, recimo, vi hoćete da iscelite svoje srce. Srčani problemi su danas, inače, i ovde u svetu među najzastupljenijima. I regeneracija srca je u stvari stvar koju vi možete vrlo, vrlo lako da odradite ako ne štedite vreme na sebi. Znači, bolje je da radite sa sobom i da upravljate, nego da govorite nemam vremena, nemam vremena, nemam vremena, pa da ne daj Bože neko završi na hirurgiji. Znači, odvojite vreme za sebe. Nemojte to vreme štedeti. Grabovoj kaže da u stvari problemi nastaju, čovek štedi vreme na sebi. A treba da upravljate. I hajdete, sad radimo konkretnu tehnologiju. Znači, ja sam ovde stavila regeneraciju srca. Vi možete da uradite bilo koji organ na isti način. Znači, ovako, osvetljavate svoje srce. Sad ćemo svi to da radimo zajedno. Osvetlite svoje srce belo-srebrnom svetlošću, znači večnom materijom. I recite, regenerišem srce po normi Boga. Istovremeno, vi stvarate i svetlost neke udaljene zvezde. Ajde da uzmemo da je ta zvezda naše Sunce. Da ne idemo po neku drugu zvezdu, neku drugu galaksiju s njom da radimo. Evo, danas ćemo raditi s onima što je nama blisko i što je blisko kolektivnoj svesti. Svi znaju da postoji Zemlja, da postoji Sunce. Da je Sunce zvezda. I hajdete sad, znači, osvetljavate svoje srce, znate da vršite regeneraciju i istovremeno stvarate svetlost neke udaljene zvezde. Recimo, neka je to Sunce naše. Znači, vi kako stvarate tu svetlost, Sunce se silno raduje i vama vraća tu svetlost na vaše telo. Znači, vi istovremeno sami osvetljavate svoje srce i primate tu svetlost od zvezde, mi smo uzeli da radimo sa Suncem, od Sunca. I sad ćemo ostati u ovoj koncentraciji bar 5 minuta. Oni koji imaju veliki problema sa srcem ostaju u ovoj koncentraciji duže. Ostanite onoliko koliko vam prija. Srce je organ ljubavi, ko oboljeva od srca, taj ne voli sebe, to morate isto znati. Znači, prva i osnovna stvar je da naučite da volite sebe. Ja ću vam dati samo jedan jednostavan primjer da znate šta to znači. Recimo, neko krene da se hrani zdravo ali i da jede organi hranu, ali zato da ne bi dobio rak. I dobije rak.
zato što je pogrešna postavka. Treba da jede zdravu hranu zato što voli sebe, a ne da ne dobije rak. Znači, jedem zdravu hranu zato što volim sebe. E to mi treba da naučimo. Znači, nemojte nijedan događaj vezivati sa nekim negativnim. Uvek neka to bude nešto najbolje. Voleti sebe je nešto što svi treba da naučimo i verujem da ćemo naučiti na ovaj božanski način, jer kad volite sebe, vi volite Boga, zato što ste vi ćelija u telu jedinog Boga. I treba da smo svesni da svi imamo međusobnu interakciju non stop. Znate kako kaže se u delima Grabovoja, vi kad dignete jedan prst, vi utičete na ceo svemir. I tako svi međusobno utičemo jedne druge. Zamislite kako tek utičete kada radite upravljanje za spas celog sveta, za regeneraciju organa svih. Jer vi kad radite, recimo, regeneraciju svog srca, vi radite regeneraciju srca svih, jer osnovna postavka ovog učenja je makro spasenje svih. Što uradimo za sebe, da to dobiju svi. Znate kako smo govorili, neka svi budu zdravi, pa i ja. Neka svi imaju zdravo srce, pa i ja. Neka svi imaju savršene porodične odnose, pa i ja. Neka svi žive u obilju bogatstva po normi Boga, pa i ja. Znači, prvo svima za makro spasenje to poželimo, ali zaista duboko iz duše, iz ljubavi. Volimo sebe, volimo ceo svet. Kad volimo ceo svet, volimo Boga, jer ceo svet je fizičko telo jedinoga Boga. I hajdete sada, kako sam opisala ovu tehnologiju, da radimo svi zajedno 5 minuta, radite iz stanja radosti. Srce je organ radosti i voljenja sebe, ljubav jednako radost. I kad radimo s radošću, mi radimo van vremenskih okvira. Kad radite van vremenskih okvira, vi dobijate ekstremno brze rezultate. I kad uradite tehnologiju, eto, ja vas molim da napišete vaše iskustvo ispod klipa kako je to kod vas prošlo. Upravljamo sada.
E sad, ako hoćete što brže da rastete, dođite na strukturizaciju svesti. To je obuka od 22 meseca. Rade se 22 seminara, ali ja tu poklanjam svakog meseca, dajem još po neki seminar džabe, pa ko hoće da raste, može da raste. Dakle, da uči više. I ovo vam je lagana obuka, to je nedeljno 2 puta po 2 sata slušate, 2 sata je seminar, 2 sata praksa. I tu se svest strukturira da biste vi dobili željene rezultate, počevši od zdravlja, ljubavi, finansija, regulisanja porodičnih, poslovnih odnosa do ekoloških, političkih i makro situacija koje se tiču cele zemlje. Dakle, zašto mi radimo na strukturizaciji svesti? Pa upravo zato da bi imali samo pozitivne događaje, život u zdravlju, skladu, ljubavi i miru sa samim sobom i sa celim svetom. Prijavite se na obuku na +38 1 6 0 7 2 5 2 9 2 9 ili pišete na uspeh100%@gmail.com. Link je ovde, a imaćete ga ispod ovoga klipa. Druga obuka je preporod. Ovo je obuka od 12 meseci. Ovo je odlučna obuka jer vi birate šta želite da učite i dobijate na dar knjige u vrednosti od 500 eura po vašem izboru. Prijavite se na ovu obuku na +38 1 6 0 7 2 5 2 9 2 9 ili pišete na uspeh100%@gmail.com, a link ćete imati i ispod ovog klipa. Ona obuka koju im ja preporučujem, to je obuka za predavače i one koji žele da unaprede svoj život veoma brzo. Dakle, ovo je jedinstvena prilika, ja radim sa nekim, odlučila sam sa prvih 20-ak da lično radim, koncipiram im programe za prihodovanje. Možete se priključiti jer svaka 2 meseca kreće novi modul, upis je svakog meseca, znači možete se upisati kad god želite. Što pre se uključite, tim bolje da se pridružite grupi koja je sada u toku. Link je ovde, takođe imate link ispod ovog klipa, znači ovo vam je i novi način za prihodovanje, za promenu profesije, za jedan večan i srećan rad. Tu nema pada u prihodu, da znate, kao što imate po firmama. I da zavisite od tržišta ovde, toga nema. Znači, ovo je sasvim drugi način života, gde vas lično vodi Bog i samo sledite te korake, idete i radujete se. I radite onda kad vama odgovara. Ne idete da radite od 9 do 5, nego kad želite, tad radite. Ja radim mnogo više od tih 8 sati, ali mi niko ne drži sat, znate, i štopericu da mi kaže moram doći tad i tad i da nekom šefu podnosim računa. Znači, toga nema. Radim koliko želim, a radim puno i radujem se puno kada mi ljudi pišu jer dobijaju svi odlične rezultate, fantastične rezultate. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom mi je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Pogledajte šta ima na našem sajtu www.večnamladosion489999.com. Knjige i seminare kupujete na +38 1 6 0 7 2 5 2 9 2 9. Budite večni, budite srećni, poljubac svima.